I veliki pozdrav ljudi od nas ponovo na ovom klipu. Ja sam Stefan HD, tj. bio sam nekad Stefan HD. Šteta ljudi, šteta. Ovo je moj novi kanal. Kao što ste vidjeli, izbacio sam moj početni klip i 2 klipa Clash Royale. Izbacivo bi još i Clash Royale, ali sad ću vam pokazati nešto. I što ne snimam na onom kanalu i sve. Evo, gledajte. Telefon mi je samo otišao u pičku materinu. Znači, još gore kad snimam ljudi na onom kanalu, mogu ja opet snimat, znaš, vidiš ono polijepo, vidite. Ali malo crno i znači ono, još gore kad snimam, ono, i još gore mi je. Tako da sam odlučila na ovom kanalu da nastavim. Ovo je trebao biti od mog druga i ja kanal, ali eto, ja ću ovaj kanal preimenovati da bude moj, znači srpski gaming, a može i onako hoće da snima. Tako da to je to, mi se vidimo u sljedećem klipu, do tada veliki pozdrav.